Jevrejima 9.24. Jer Hristos ne uđe u rukotvorenu svetinju koja je prilika prve, nego u samo nebo, da se pokaže sad pred licem Božjim za nas. Hristos, naš spasitelj, je ušao ne u rukotvorenu svetinju, ne u hram koji je na zemlji, nego u samo nebo, da se pokaže pred licem Božjim za nas. Hristos je naš Kohen Hagadol, sveštenik po redu Melhisedekovu. On je ušao u nebesku svetinju da se pokaže pred licem Božjim za nas, da bi nam spasenje koje je obezbedio na krstu Golgote učinio dostupnim. Hristos je umro za nas na krstu Golgote, ali ono što je potrebno da kroz njegovu krv oni koji ga veruju budu očišćeni, i to je njegova služba očišćenja. Baš kao što je grešnik doneo žrtvu i doveo žrtvu u hram, jagnje ili šta god, i ono je prinešeno na žrtvenik, ali krv je unošena u svetinju da bi se krvlju tom očistili gresi onoga koji je isprljao svetinju. Naši gresi prljaju tron Božji, prljaju njegov karakter, prljaju temelj njegove vladavine. Zato je potrebno da se krvlju očiste narod Božji, oni koji veruju Gospoda. I Hristos je ušao ne u rukotvorenu svetinju, nego u samo nebo, da se pokaže pred Bogom za nas, da bi nas iskupio. I mi se možemo radovati toj velikoj milosti i ljubavi Božoj koja je otkrivena u Hristu, koji je naš Kohen Hagadol, prvosveštenik, i koji vrši službu očišćenja za svakoga od nas. I ta služba, kada bude završena, vreme milosti će isteći i Hristos će ponovo doći. Neka vas Gospod blagoslovi, da Hristos bude vaš iskupitelj sa krsta Golgote, ali i vaš prvosveštenik, koji će završiti službu otkupljenja u vama i očišćenja u vama i u nebeskoj svetinji, koja je original replike koja je načinjena na zemlji, da bi smo mi bili spremni za Carstvo Božje. Gospod neka vas sve blagoslovi.